Dobrodošli u snimak o deljenju decimala. Hajde da krenemo od zadatka. Recimo, koliko se puta 0,28 sadrži u 23,828. Vidjet ćete već da su ovi zadaci sa deljenjem decimala zapravo isti kao i zadaci sa četvrtim nivom deljenja, samo morate da prokljuvite gde da stavite decimalni zarez. Dakle, morate ovaj decimalni zarez da pomerite koliko god je potrebno da bi ovaj broj postao celi broj. U ovom slučaju moramo da ga pomerimo za jedno mesto, dva mesta i da stavimo decimalni zarez ovde. Ako smo to uradili kod ovog broja, onda moramo uraditi i kod ovog broja takođe. Ovde smo pomerili decimalu za dva mesta udesno, tako da ovaj moramo dva mesta udesno, 1, 2, decimalni zarez će doći ovde, stavit ćemo ga iznad, evo ovde. Sad mogu da tretiram ovu 28-icu kao ceo broj. I ako želim, samo da vidim da li mogu. Neću izbrisati staru decimalu, jer ćete ako ste ovo radili olovkom imati isti problem kao i ja. Sada sve rešavamo kao zadatak deljenja četvrtog stepena. Koliko puta 28 ide u 2? Pa ni jednom. 2 je manje od 28. Koliko puta 28 ide u 23, još jednom, i dalje ide 0 puta jer je 23 manje od 28. Koliko puta 28 ide u 238? Hajde da razmislimo o tome. 28 je skoro 30. 238 je skoro 240. 30 u 240 ide skoro 8 puta, jer 3 ide u 24 8 puta. Tako da ću ja pretpostaviti da 28 u 238 ide 8 puta. A to je bukvalno pretpostavka. Ponekad morate da pokušate da pogodite sa nekim brojevima. 8 puta 8 je 64. 8 puta 2, 16, plus 2 su 22. Oduzimam, dobijem 14. Pretpostavili smo ispravno jer je ostatak kada podelim 238 sa 28 i kada procenim da je količnik 8, ostatak je 14, što je manje od 28, tako da je 8 najveći broj puta koliko se 28 sadrži u 238 bez da se poveća. Sada spuštam dole ovu dvojku, opet prepoznajte da je ovo samo zadatak sa deljenjem drugog nivoa, zadatak sa deljenjem četvrtog nivoa. Koliko puta 28 ide u 142? Opet ću da pretpostavim. 28 je skoro 30. Dajte da vidimo. 30 puta 4 je 120. Pretpostavit ću tako i reći ću da se sadrži 4 puta. Možda grešim, ali hajde da vidimo da li je upalilo. Samo da se tarasim ove stare šestice. 4 puta 8 je 32. 4 puta 2 je 8. Plus 3 je 11. 2 minus 2 je 0, 4 minus 2 je 3. Zanimljivo. Ispostavlja se da je ostatak ovde veći od 28, tako da smo mogli da kažemo i neku veću cifru od 4. Samo da se vratimo, da to ispravimo. Vidite, ovo nije mehanička stvar. Ako se nekad osjećate nesigurno, samo morate malo da isprobate brojeve i da vidite da li oni funkcionišu. Ako ne odgovaraju, malo ih spustite ili ih podignete. Samo da izbrišemo ovu četvorku. Trudit ću se da ne bude previše neuredno. Izbrisat ću sve ovo ovde. Verovatno je trebalo prvo da isprobam sve zapisujući prvo sa strane. Onda ne bismo morali da se vraćamo i sve da brišemo. Dobro, samo da se vratim na ono što smo radili. Kada smo procenili na 4, ostatak je bio prevelik, tako da ćemo sada pokušati sa peticom. 5 puta 8, 40. 5 puta 2 je 10, plus 4 je 14. 142 minus 140 je 2. Dobro, 2 je manje od 28. Ova pretpostavka sa 5 je ispravna. Samo sad spuštam osmicu. 28 u 28 ide tačno jedan put. 1 puta 28 je 28. Ostatak je 0. Gotovo. Tako da 28 u 2328,8 ide 85,1 put. Ili možete reći 0,28 ide u 23,828
tačno 85,1 put. To je rešenje koje smo dobili. I to ima smisla. Uvek je dobro da to proverite u stvarnosti, jer ako pomnožimo 85,1 sa 0,28, u redu je da dobijem broj koji je negde oko 23. 0,28 je skoro 1/3. 23 je skoro 1/3 broja 85. Tako da ovo barem ima smisla kada je reč o okruglim brojevima. Kad radite decimalne brojeve, da smo dobili 800 umesto 85, pomislili bismo, pa dobro, 0,28 puta 800, nismo sigurni da je to 23. Tako da je uvek dobro da to prvo proverite, da biste dobili osjećaj opsega vašeg rezultata. Hajde da uradimo još jedan zadatak. Hajde da rešimo koliko se puta 3,3 sadrži u 43,23. Ovo je trojka ovde. Prvu stvar koju radimo je pomeranje decimalnog zareza. Moramo samo da ga pomerimo za jedno mesto ovde. Ovde ćemo ga isto pomeriti za to jedno mesto. Stavit ćemo decimalu ovde gore i sada je sve zadatak deljenja četvrtog stepena. 33 u 4 ide 0 puta. 33 u 43 jedan put. To je lako. 1 puta 33 je 33. Oduzmite. 43 minus 33 je 10. Spustite ovu dvojku. 33 u 102 ide koliko puta? Zagledajte se u ovo, reći ćete oko 3 puta, jer je 3 puta 33 99. 3 puta 33 je 99. 102 minus 99, to je bar lako, to je 3. Samo ćemo spustiti ovu trojku. 33 u 33 ide jedan put. 1 puta 33 je 33. Minus 33, 0. Dakle, 3,3 u 43,23 ide 13,1 put. Ili ako pomerite decimalu, a pomerate je udesno za jedno mesto, vi zapravo množite i delilac i deljenik sa 10. Što je okej, sve da ih oba množite sa 10. To je isto kao i da kažete da 33 ide 13,1 put u 423,3. Hajde da rešimo još jedan zadatak, mislim da imamo vremena. YouTube postavlja ograničenja za ovakve stvari. Recimo koliko puta 2,5 ide u 0,3350. Koliko puta? Hajde da opet pomerimo decimalne zareze. Pomerit ćemo ga ovde. Postavit ćemo ga ovde. Koliko puta 25 ide u 3? Pa 0 puta. Tako da ovde možete postaviti 0, čisto zabave radi. Koliko puta 25 ide u 33? Ide jedan put. 1 puta 25 je 25. 33 minus 25 je 8. Spuštamo 5. 25 ide u 85 koliko puta? Znamo da je 25 puta 3 jednako 75, tako da će ići 3 puta. 3 puta 25, znamo da je to 75. 85 minus 75 je 10. Spustite 0. Ovde gore smo već bili spustili peticu. A 25 u 100 ide 4 puta. Tako da će naš rezultat biti da 2,5 u 0,3350 ide 0,134 puta. Kao što vidite, jedini korak koji razlikuje deljenje decimalnih brojeva i deljenje četvrtog stepena jeste to da sa decimalnim brojevima moramo da vodimo računa o mestu decimalnog zareza. Premestite decimalu dovoljno puta da se od decimalnog broja napravi ceo broj. I morate i ovde premestiti decimalu isto toliko puta. Kada to uradite, ovo postaje zadatak četvrtog stepena deljenja. A fazon oko deljenja četvrtog stepena je u tome da uvek budete voljni da isprobavate brojeve. Ukoliko ne odgovaraju, prilagodite ih prema svemu tome. Nemojte da mislite da ćete uvek biti uspešni u tim procenama. Morate malo da eksperimentišete, da grešite i možda da koristite gumicu ponekad i da nešto računate sa strane. U svakom slučaju mislim da ste spremni da se pozabavite zadacima deljenja decimalnih brojeva. Nadam se da ćete se zabaviti.